I da ljudi, pre nego što počnemo sa klipom, samo želim da vam kažem da odmah sada pauzirate ovaj klip i odete na kanal pod nazivom Markus Bo. Kao što vidite ima 15 subscribera. Ja sam se subscribeo na kanal i u zadnjem klipu pre 2 sata što izbacio je rekao idemo do 20. Ja vas sada stvarno molim da svi koji ste prijavljeni na moj kanal odete na kanal Markus Bo, ovako izgleda njegova naslovna kao neki killer clown, Joker u stvari. I subscribeujte se na njegov kanal da ga malo iznenadim. Ja se nadam da ćete da uživate u ovom klipu, tako da stvarno vas molim da pauzirate ovaj klip i odete na njegov kanal i subscribeujte se i uključite zvonce. Hvala vam puno. I pozdrav ljudi, Pera Games ovde i ljudi, danas ćemo da pokušamo da, ja sam ovde kao što vidite hakovao Subway Surf i ovaj, kako se zove, ja ću sad da pokušam kakav mi je skor ako igram hakovano i kakav mi je skor ako igram bez haka, tako da ajmo prvo da probamo hakovano. Ok, ajmo sve ovo da pouzimamo. To je to. I bežimo odavde. I to je to sad. Kreće ludnica. Ok, i dobro, nema veze, pogledat ću ovu reklamu. Ok, ovo se završilo sad. I idemo da, kako se zove, da idemo da nastavimo dalje. Samo što ću ovog puta da iskoristim skate kako ne bih umro. Op. Opala. Opa. Ja samo ne razumijem kako su napravili tako nerealno da koliko trči brzo policajac, koliko brzo ti trčiš, toliko brzo trči policajac. Evo, pogledajte koliko debeo. On ne bi mogao ni 100 metra da pretrči, a kamoli 80.000. Sa sreće pa sam iskoristio skate kako bi preživao. Ok, dobio sam neki respray za ovaj. Za ključeve, ali ne treba mi jer ih već imam gomilu. Idemo dalje. Idemo. Op. E, nisam uhvatio onu babušku. Idemo.
Ok, ljudi, ja mislim da se uskoro bližim kraju. Ok, malo mi raže, tačnije secka. I... Ajde, dobro da pogledamo klipove. Ok, da sačekamo ovo. Bam, idemo tu. I idemo dalje. Dobro, nema veze. Inače, tu je negde skor. Inače, mogao sam i više, ali nisam htio da ne bude predu klip. Da otvorimo ove mystery boxeve. 160.000, mogao sam i više, opet kažem. E, ajmo sad da isključimo hakove, mislim, isključit ću sve, neću ništa da koristim od ovoga, kao što je ova vatra, kao boost ovaj. Samo ću ovako normalno da idem. I povremeno će da se ubrzava sve više i više. Me tako nervira kad ja tako odjednom umrem samo. Ok, u svakom slučaju nema šta se više, idemo dalje. Opet kažem, sad je runda bez hakova. Ok. Skoro je 3015. Ok, ja sam tu negde 160.000. Ništa, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Znači, ovo je bio Subway Surf. Ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe i mi se vidimo u nekom narednom klipu. Imate jedan veliki, veliki pozdrav.